Ja najpre volim, naravno, veliko mi je zadovoljstvo što sam ovde u Pirotu. Nisam prvi put, pitaj Boga koji put sam ovde, jer dugo sarađujemo i uspešno sarađujemo. I ja volim da istaknem da najpre treba da kažemo šta smo uradili. Uradili smo jako mnogo, a onda da kažem da ćemo nastaviti tim tempom, da ćemo nastaviti takvim koracima i da će biti uložen veliki napor da bude i više od onoga što smo do sada uradili. Mi sa lokalnom samoupravom Pirot imamo jako, jako dobru saradnju i veliko razumevanje, jer saradnja ulaganja, koja se tiče ulaganja u infrastrukturu, je dvosmerna ulica. Dakle, ako nema negde interesovanja, ako ne postoje kapaciteti, onda dobre namere ministarstva jednostavno ne mogu da budu realizovane. E, mi ovdje u Pirotu imamo jako pogodno tle. I čak imamo mnogo više inicijativa nego što su kapaciteti ministarstva i to je jako dobro. I ne da se nadam, nego sam ubeđen da će tako da bude i u perspektivi. Dakle, od predškolskog obrazovanja pa do visokoškolskog obrazovanja, jednostavno naš pravac saradnje će biti takav kao što je bio i do sada. I naravno moram da istaknem, kolega Vasić je govorio o visokoškolskoj ustanovi ovde u Pirotu. Mi taj posao zajedno radimo već nekoliko godina i sad smo na, bukvalno rečeno, na pola koraka da taj trud realizujemo. I naravno, svugde su me pitali, a što baš Pirot? Pa zato što je Pirot u pogodno tle, zato što imamo razumevanje i zato što imamo tako jaku inicijativu iz samog Pirota, da jednostavno mi samo treba da damo mali vetar u leđa i da se to realizuje, odnosno ta ideja koja traje već godinama, da bude realizovana.